αγώνα. 17 και 50 πριν από το τέλος του αγώνα. Τρίγκιτς θα πετύχει το καλάθι, θα πάρει και το φάουλ από τον Ντανίλοβιτς. Εδώ η Αράχνη. Απέβαινε νωρίς την συναισθηματική φόρτιση απέναντι στην παλιά του ομάδα. Εδώ θα κάνει το φάουλ, δικαίωμα για μία βολή στον Χάρις Φρικ. Svake godine se u ovom periodu sa sjetom sjetimo našeg velikog druga i saigrača Harisa Brkića i nažalost svake godine i pravimo taj jedan memorialni turnir u sjećanje, na sjećanje na njega. Jednostavno ne želimo da dozvolimo da se njegovo ime nikad ne zaboravi. Nažalost nije više sa nama, nije odavno sa nama da bude dio košarkaške priče kao što smo mi ostali u svemu tome. Ali eto, ono što je na nama i do nas, da ti njegovi nekadašnji saborci, tako da kažem, i prijatelji, održimo njegovo ime i prezime i dalje u tom nekom košarkaškom svijetu i da to njegovo ime i prezime i kako i njemu dolikuje svakako nastavi da živi. Mi smo kao eto njegovi saigrači i veliki prijatelji uzeli na sebe i velika nam je čast da svake godine obezbijedimo nagrade za pobjednike i nagrađene na tim memorialnim turnirima i eto opet kažem da bar na taj skroman način damo neki svoj doprinos da njegovo ime i prezime i dalje živi u svijetu košarke. Još 6 sekundi do kraja, 92-80, Brkić i pokušaju poslednje sekundi i pogodak Brkića, Gal Trifunović pre 2 godine ako se ne varam. Ovo se zove šlag na torcu. Sa više od pola terena. Veoma dobra utakmica i možda je i zaslužila ovako da završi. 95-80, 15 poena prednosti za Partizan i pobjeda na kraju ove utakmice. Ovo je zaista sjajan pogodak Brkića. Vidjeli ste 100 sigurno na listama NBA lige među onih najboljih 10 pogodaka. Evo ovoga puta sa više je preko pola terena. Sjajna trojka, vidjet ćemo iz drugog ugla. Imamo zaista fantastičnu ekipu koja sa nama radi ovdje večeras iz svih mogućih uglova i na svakakvi mogući način. 95-80, 15 poena prednosti za Partizan na kraju, najefikasniji u ekipi Partizana. Berić sa 21 poenom, po 19 postigli i Brkić i Rebrača, 11 Drobnjak i tako dalje. Na drugoj strani 29 poena Dejana Tomaševića, 16 Gilića, 15 Karadžića i tako dalje. Pa sad ne znam tačno da li 3 ili 4 godine smo igrali zajedno, to je nekad 91. ili druga kada je došao u klub kao mlad igrač iz Sarajeva, to je bilo ono, da kažem, ratno vreme. Sećam se da su u klubu nešto bili organizovali da se ide po roditelje njegove, da se izvuku iz Sarajeva. Odmah se videlo da će biti dobar igrač i da ima nešto u sebi što drugi nemaju. Kažem, te prve godine je bio još klinac junior, trenirao je malo s nama, onda je išao u Borac iz Čačka da se tamo malo kali, to mu je jako bio dobar potez jer se tamo malo i razigrao, onda se vratio u Partizan i već tih prvih sezona u Partizanu je pokazao taj neki njegov talent i ostaje upamćen po tom nekom njegovom dvokoraku specifičnome. Nije bio nametljiv, dosta povučen, mislim u slačionici je bio super za atmosferu, za neko zezanje, druženje, često smo provodili zajedno, išli na ručkove, voleo je društvo, ali nije bio, kako bi rekao, glasan, bučan, onako dosta tih povučen, sa devojkom uglavnom i tako, mislim, ono, jedan normalan sportista, što bi rekao.